Ja bih recimo volao da vidim u toj godini preduzetništva u Srbiji da se elementarne stvari popravljaju. Ove godine imamo proglašenu godinu preduzetništva. I to zvuči tako veliko, tako grandiozno, kao da se ničim drugim nećemo baviti nego razvojem preduzetništva i preduzetničke inicijative. A realna slika je takva da u stvari ne razumemo šta podrazumeva pod sobom pojam preduzetništva. To bi praktično značilo da neko ko je preduzimljiv i ko je odgovoran i preuzima obaveze neće tako lako da od toga pobegne. I kad vi imate jedan društveni kontekst ili neku malu organizaciju, to znači nećete ostaviti svoje ljude na cedilu. To znači da ćete prvo ispuniti ono za što ste se obavezali, a tek onda ćete zadovoljavati svoje potrebe. Ljudi često počinju se bave preduzetništvom tako što misle ja bih želeo da budem sam svoj gazda. Ili hoću da budem preduzetnik zato što ne mogu da imam nikog iznad sebe. Ili muka mi je organizacija i tako dalje. A zapravo u samoj suštini pojma preduzetništva je da ste vi onaj koji je poslednji, da tako kažem, koji pruža servis ili poslednji sluga. Kažemo da bi za jednu ekonomiju koja je zdrava i dobro fundirana u preduzetničkoj inicijativi bilo potrebno da postoji između 10 i 15% ljudi koji imaju preduzetničku inicijativu na ukupan broj stanovnika. Znači, mi bi mogli da pretpostavimo da bi poželjan broj ovde bio negde oko 500.000. Po, da kažem, nekim empirijskim istraživanjima mi govorimo da je taj broj kod nas danas manji od 100.000. Znači, postoji veliki prostor za rast i razvoj i preduzetničke kulture i inicijative. To ne može da se napravi tako što bi neko doneo odluku ja ću da osnujem zanatsku radnju, što vrlo često čujemo recimo u radu sa mlađim ljudima. Ja bih hteo da osnujem neku vrstu delatnosti, a onda ja postavim pitanje, a je li imate znanje? Nemam, pa zaposlit ću nekog ko zna. Ja ću da budem samo vlasnik. To u preduzetničkom poduhvatu ne postoji. Vi možete neke resurse da nabavite koje nemate, ali osnovne, suštinske resurse koji su važni za uspeh, vi morate njima da vladate. Pa su tako, na primer, očevi ili majke učili svoju decu da 2000. godine treba da završe školu i da se svi zaposle u inostranim bankama zato što su ti poslovi sigurni, dobro plaćeni i gospodski. A onda se 15 godina kasnije ispostavilo da niti su dobro plaćeni, niti su sigurni, niti su gospodski. A oni već su stekli radne navike da u stvari ništa konkretno ne proizvode. A u privatnom preduzetništvu i privatnoj inicijativi vi se svaki dan merite. Nije slučajno što postoji jedna od ovih najtradicionalnijih pekara u gradu, veoma uspešnih, u kojoj su vlasnici ili porodica vlasnika svakog dana na tezgi i uslužuju svoje klijente. Kada bi identifikovali 10.000 ljudi, o čemu mi u školi govorimo već 5 godina, koji su sposobni, odgovorni, spremni da preuzmu inicijativu i imaju neko znanje, i oko njih postavili još 4-5 o kojima bi oni brinuli, mi već ne bi imali problem sa nezaposlenošću.
Ja bih recimo volao da vidim u toj godini preduzetništva u Srbiji da se elementarne stvari popravljaju. Znate koliko ima prostora, na primer, za preduzetničke poduhvate u najbanalnim stvarima? Na primer, održavanje travnjaka pored puteva po Srbiji. Krečenje i farbanje fasada i zgrada. I u tom smislu nije slučajno što je u ovim zemljama koje su, da kažem, tradicionalne, etablirane i razumele su pojam preduzetništva, zašto je ta kategorija zanimanja i uopšte ta društvena kategorija visoko tražena, visoko cenjena i stimulisana od strane društva da se takva vrsta kompetencija razvija kod ljudi od najmanjeg uzrasta. Od toga da se uči preduzetništvo od uzrasta osnovnih škola pa do fakulteta, da bi se zapravo ta vrsta kulture povišenog stepena odgovornosti, inicijative u svesti ljudi razvijala. Jer bez toga zapravo nema napretka.